Otto, ne quello ti Otto. Dva čovjeka Milana. Pokušava da ga podigne. Tu imaš šerpa Milano, dva. Možda mi pokazuju zašto, šta ja znam. Na kraku uzme ovaj lut, ako može ikad. Bro, bro. Ona žena je ustala. Samo ne vidim je. Milana, stojiš loš iz bušice, te neko zguzit se odatma. Milan ne radi ništa, Milan drži, drži busina, vrda, ajde. Radi makar to. Ovo. Pogledaj ti kude on prošao. Pao jedan. Bravo. Lebel Marksman, vidio?